Dobar dan. Dobrodošli u još jednu priču o životu preko reda. Danas je pravo umeće, a i stvar sreće, realizovati emisiju onako kako želite, sa gostima koje želite u studiju. Vremena su takva, polako se navikavamo na njih, ali uspevamo da se izborimo za svoje prioritete. Uz ono malo sreće i uz Božju pomoć. Ja vam danas u studiju televizije Zona Plus predstavljam i pozdravljam po drugi put u ovom sastavu dvoje milih ljudi, dvoje poznatih iz grada Niša. Gospođa Biljana Stanojević, književnica. Dobar dan, Biljana. Dobrodošli u emisiju Život preko reda. Dobro ste našli. Hvala puno. I Goran Šepa Gale, grupa Kerber, još poznatiji lik. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, zadovoljstvo je moje. Ja sam prava srećnica. Ja sam prosto uz to i virtuoz, uz Biljaninu pomoć, uspela vas da dozovem u emisiju Život preko reda. Samo upornost, to je vrlina čoveka, biti uporan. Znači, sreća ne postoji, samo upornost. Pa, mogu da se pohvalim i tom osobinom, ali nekako na sreću se uvek kladim. Hvala vam na dolasku u ovu emisiju. Hvala vam s obzirom na okolnosti života u kojima smo već godinu dana. I ovo što rekoh na početku emisije je živa istina, zaista. Toliko planova padne u vodu, ne samo voditelju i autoru jedne emisije. Prosto se mirimo se sa ovom situacijom, moram da kažem, ali nije lako kad pozovete gosta u emisiju pa zazirete i od onog pitanja kako ste, da li ste dobro, da li su članovi porodice dobro. Pitaću vas, ajde, sa Biljanom se češće viđam ovde u studiju, kako ste proveli ovih zadnjih godinu dana? Pa jedna reč, nikako. Znači, puno tragičnih događaja je bilo, puno prijatelja mi je nestalo, nisam još uvek to prihvatio. Korona, u početku smo se malo oko toga svi rezervisano ponašali. Definitivno postoji, mada ja se sećam mojih reči, ja ne znam, u nekoj od emisije ili u čestim emisijama sam rekao i doživo da će to ipak da traje mnogo duže nego što se u početku mislilo, mesec dana. Ja sam tada i bendu i nekim ljudima s kojima sam ozbiljno pričao, nisam nagoveštavao, nisam ja veštica, nego nekako kako čovečanstvo teži, gledam kako u stvari mutira čovečanstvo, ne mutira virus. Virus je tu, odavno su neki virusi ovako ili onako bili. Ali ovaj virus je stvarno kao da je nagovešta i promene načina života celog čovečanstva. Znači, nisu ratovi, ratovi su ovamo, ovamo, nekako ceo svetski rat po meni ne može nikad više da bude kao što je bio onaj drugi svetski, čudo jedno, ali ovakva tragedija koja može da spoji kompletno čovečanstvo je, mislim, već mogla da se nasluti i po knjigama i po događajima i po našim načinima života i svega. I moja procena u to vreme je bila da najmanje 2-3 godine to mora traje. Ne može to preko noći da se, prvo se da se razvije, pa onda one teorije zavera, pa onaj kriv, ovaj kriv. Definitivno je to neki veštak koji je stavljen da izreguliše broj ljudi, da izreguliše ekonomije, da razori sve što čovečanstvo do sada radilo, da bi se neko od toga ofajdio, a čovečanstvo svakako zauvek gubi. Znači, nije to samo problem smrtnosti, bolesti, tragičnih ti događaja. Ja više ne znam nijednog čoveka ko nije izgubio nekog vrlo bliskog. Ako nije iz uže porodice, onda je sigurno od užih prijatelja. Ja kao muzičar doživljam to strašno. Vi sami ste svedoci koliko ljudi je tu naših poznatih muzičara, znači i glumaca, i ekonomista, i doktora, i svako u svojoj struci može da nađe sijaset tih ljudi koji su bili mnogo veliki
i mnogo mladi su otišli. Neverovatno mi je da ih nema jednostavno. Kad starost nešto oduzime, neka teška bolest, pa traje i tako dalje, nekako se prilagodiš. Ovde nisam uspeo da se prilagodim. Ja bi opet sad pomenuo jednog Dragoljuba Đuričića koji je usko vezan za grupu Kerber, jer mislim da direktno pitanje otprilike ide da, i na tu temu. Stvarno, stvarno smo izgubili pomenu. Jednog velikog prijatelja, bez toga da pričam da je bio vrsan muzičar. Nama je mnogo bitnije da smo izgubili jednog člana porodice, jer Kerber nije samo ih šest ljudi koje vi gledate u jednom trenutku. Svakih 10 godina Kerber ima neke promene. Tu je prošlo puno ljudi i ostali su zauvek Kerber. Znači, njihov život i Kerber, iako nisu u ovom trenutku u Kerberu. Tako da mogu malo i da se pohvalim da naša prijateljstva se nisu gasila svađama. Možda smo imali samo jednu jedinu, onu pubertetsku, početnu svađu, kad su ljudi mladi, neiskazani, pa onda i ne znaju šta hoće i onda porade sujete ko je tu veća zvezda ili već ne znam kako to gledam sad po filmovima, tad nisam razumeo. Da sam bio previše mlad, ali sad razumem kako to nestaje, u stvari kako nestaje to druženje koje tinejdžerski kreće. Mi smo ipak kao tinejdžeri krenuli da sviramo. Međutim, u zrelijim godinama sve te promene su nastale samo iz realnih potreba života. Znači, nisu nastale iz nekih svađa, tako da je. Tako da svi ti članovi koji trenutno ne sviraju Kerberu zajedno plaču što nema Dragoljuba s nama. Koliko je godina bio on u vašoj grupi? On je od 85. do 90. ako se ja ne sjećam. Nisam statističar, ja se uvijek ograđujem od toga. U bendu imamo ko je statističar, ja taj nisam. Ali dobro znam da je snimao album Seobe, snimao je Ljudi i bogovi i snimao je album Peta strana sveta. Znači, tri albuma, fantastična. Zapisao se kod nas, zapisao se kod Jug grupe, zapisao se kod Lebi Sola, kod Zdravka Čolića, Balašević. Ja ne znam s kim on nije svirao. Da. Ne znam. Jedan voljeni čovek. Jeste, on je karizmatičan, on je čovek koji je u sebi nosio taj osmeh. Nije svađalica bio nikad. Pokušao je svaki problem da razume na neki goštački veliki način. Ja sam rekao, kao Crnogorac, on je ljudina. Znači, on je čovjek koji je ljudina. Sve te epitete, sve te njegove vrednosti možda staviš u reč ljudina. To je, mislim, prava reč za to. Biljana, isto pitanje s početka ove emisije koje uputih Galetu je i za vas. Kad u ovoj tački rezimirate prethodnu godinu, mi smo se umeđu vremenu doduše i videle, ali vi ste uvek sa osmehom na licu, vedrog duha. Da li je to mehanizam odbrane koji je na snazi svih prethodnih godinu dana? Pa sad, jeste odbranbeni mehanizam, samo što nema veze s koronom, nema veze sa ovom godinom. Valjda sam se tako rodila, ne znam. A što se tiče 2020. branila sam se radom. Mnogo sam knjiga radila, mnogo sam knjiga u izdavačkoj kući objavila, mnogo sam ih uređivala, pisala kritike, recenzije. Ne bih li sačuvala baš taj osmeh. Negde sam očekivala, za razliku od Galeta, da će sve to brže proći. A valjda sam se umeđu vremenu prilagodila. Teško se nosimo, svi se teško nosimo sa ovim što je danas. I svi osjećamo neku patnju za nekim. Ali, ali samo od onih koji veruju da će sve to da prođe. I tačno, nećemo nikad više biti isti. To je fakt. Ali vratit će se ono što nam nedostaje. Vi to umete i da preoblikujete, da pretočite u lepu pisanu reč. Imamo ovde nekoliko knjiga o kojima ćemo kasnije pričati. I da li je tokom prethodnih par meseci, koliko se nismo videle u ovoj emisiji, bilo nekih novih radova, nekih novih dela i stvaralaštva generalno? U proteklih par meseci, znači ja sad još nisu izašle, treba da mi izađe knjiga sa Plavšić Zoranom, pesnikom iz Minhena. To je jedini pesnik, izuzev našeg Ozimića, sa kojim sam radila, ajde da kažem, duet. A nakon toga izlazi moja knjiga,
pesama i moja knjiga priča. Radim na tome. Ono što je malo duže od dva meseca, to je što sam dobila nagradu Branko Miljković, Brankovo pero, i nešto na što sam ja mnogo ponosna. Knjiga mi se nalazi u muzeju i prva je koja je kao takva ostavljena u spomen sobi Branka Miljkovića. Dodir Brankovog sveta. Da. Baš lepo. Čestitam vam. Hvala vam. Na uspehu i na takvom delu i na nagradi pre svega. Zapravo, ne znam kako je uzročno posledično tu poređati stvari, krenuvši od motivacije koja vam nije manjkala u životu, pa do nagrada koje su ipak na kraju krajeva jedna dobra satisfakcija. Naravno da jeste. Mislim, slagala bih da je drugačije. Međutim, bitnije mi je to što sam tu negde uz prošlost Branku nego sve ostalo. Da. I ono što je bitno, mislim, moram da kažem, knjiga koja je izašla vrlo ciljano da stavimo tačku, zajedno sa Minjom Ilijevom smo je radile, i govori o, opet između ostalih, Galetu, o onoj grupi humanih umetnika koja je 99. usred bombardovanja zabavljala decu po skloništima, na trgovima, šta su oni radili i šta su ta deca, kako su se oni osjećali tada i nakon 20 godina šta se dešavalo sa umetnicima i sa tom decom. I ovo je delo koje je iz 1999. ili kako? To je sada prošireno izdanje, ako tako mogu da kažem, pošto se ponavlja se samo jedan deo onoga što je bilo. Da stavimo tačku, da. Juče smo obeležili. Upravo to. Taj datum i, eto, ništa nije slučajno da baš danas, na izvestan način, gledamo u retrovizor uz ovu knjigu. Apsolutno. Voliš li ti mene? Zbirka pesama, je li tako? Jeste, ona je izašla minut pre korone, ako tako mogu da kažem. Meni draga knjiga zato što u njoj nema ničeg strašnog, ničeg što bi nas izbezumilo, izmestilo. I lepog naziva. Da. Pa znate kako, mislim da je mnogo bitnija stvar znati voleti nego biti voljen. Kad postignemo taj stadijum da nam je svejedno da li smo voljeni, a znamo da volimo, mislim da je to vrh. Jel se vi slažete sa ovim, Gale? Uvek. Sa Biljan uvek moraš da se slažeš. Ne usuđujete se pa da bude drugačije? Ne drugačije. Puno se znamo, znači dugi niz godina. Eto, ponekad Biljana podsjeti koliko to traje svojim knjigama. Ja sam čak i zaboravio 99. kad je počelo to ratovanje, ali hvala Bogu te je bilo ljudi koji su mogli nešto od toga da ubeleže. Šta smo mi to radili, tako da u principu Biljana što kaže, to je sve istina i sve ne treba provjeravati uopšte. Ona je zaista uvek, kažem, sa osmehom na licu i dobro raspoložena, vedrog duha, ali prosto je neverovatno koliko pozitivnog o vama od nje čujemo svaki put. Govorim o svojoj emisiji u kojoj je ovaj par puta gostovala i zaista nema prostora koji ne iskoristi da vas pomene, da radite zajedno, da je zapravo privilegovana što radi sa vama i što posao za nju zapravo nije posao, već prava privilegija i jedna velika sreća. A u jednom od intervjua i vi ste upravo o tome pričali, nadovezaću se sada, da ste i vi na izvestan način privilegovani jer ne radite nego se bavite onim što volite i da su muzika i ljubav za vas gotovo pa sinonimi. Ili jesu sinonimi? Moram malo da pojasnim. Biljana je sekretarica, ja predsjednik udruženja, znači muzičara, jednog od udruženja muzičara koji pripada Savezu estradnih umetnika Srbije. I to nas dvoje ne shvatamo kao neki posao. Nama je to više kao neka igra. Mi radimo
verovatno ozbiljnu priču dok smo toliko godina na tim funkcijama i mislim da za sada to je onako poluuspešno. Može to biti daleko više, ali nismo se usudili da preterujemo sa programima i sa ne znam čime, jer to je malo zahtevnije i finansijski i organizatorski i tako dalje. Za sada samo obezbeđujemo status muzičarima koji rade u ovom kraju našem. Pa to nije ni imalo razloga da bude drugačije. Biljana stvarno dođe s osmehom, polije cveće. Ja moram da kažem da ona pravi botaničar, tako da ta njena radionica je iz sobe, iz jedne male sobe, šta je znam, to je nešto 30 kvadrata, prešlo i na hodnik, pa je već prešlo i na pola zgrade. Tako da i vlasnik zgrade ima obavezu da nekad polije cveće, jer Biljana koga zatekne, onda je vrlo ozbiljnom problemu čovjek. Tako da stalno imamo tu neku šalu. Biljana o meni stvarno priča, čak mislim i da preteruje. I ne znam kako zaslužujem, baš tu neka se zateknem u svemu tome šta sam ja to toliko uradio. Međutim, izgleda je naš odnos, ta priča koja dođe do toga da mi nemamo nikakav sukob, jer jednostavno sve što radimo je od srca čisto, bez kalkulacije. Nemamo razloga da budemo drugačiji nego onakvi kakvi jesmo. Ja muzičar, ona pesnik, književnik. Tako da, srodna je ta priča. Srodne su mašte, puno puta pričamo i o njenim knjigama, o muzici. Isprepletano je to. Biljana je počela puno putovanja sa nama, da putuje sa nama. I na turneji Kerbera je upoznala i momke i sve to što se događa. A kao vrlo radozno čovjek, ja moram da kažem da je Biljana stvarno prirodno radoznala. Ne znam kako da rastumačim njen osmeh, jer nemoguće da se rodiš takav. Rodila se verovatno i morala i ona da zaplače kad se rodila, da se smeje. Ali je kasnije stekla taj osmeh koji ne skida i to je kras i kako to uspeva, to bi mogla da savjetuje sve nas. Ukupno mislim da bi svakom prijalo da čuje kako ona to kući namesti osmeh, izađe i ne skida ga više. Ja ne znam kući kad dođeš, jer si nasmijena i kući, onda nešto nije u redu s tobom. Znala sam da će ovo da kaže. Šalim se, ali pozitivan čovjek. Pozitivan čovjek. I treba čovjek da ima puno energije da bude toliko pozitivan. Ona je, koliko ja znam, i prepodne i popodne, evo i večeras. Mislim da si ti danas isto išla neke škole i znam da puno stvari radi tokom dana, ali stigne da nasmijena dođe u emisiju i baš voli. Ona je bila i ono uporno, idemo, njoj nije bitno ni vreme. Kad odgovara meni, njoj odgovara uvek. Tako da smo tu priču na taj način napravili. I vi ste pozitivni. Vidim da niste upali u malodušnost posle te godine korone, a u godini u kojoj i vi obeležavate fantastičan jubilej, 40 godina rada, postojanja stvaralaštva grupe Kerber. Ja vam čestitam ovom prilikom. Hvala puno. Pa taj drugi uslov je taj da budem ja malo optimista i da budem malo srećni. A ovaj prvi uslov ipak nosim, ipak sam u nekoj patnji, nisam skroz opušten. Dosta sedim kući, pošto mislim da nisam dobar takav da izađem. Nisam za neku komunikaciju. Još uvek sam u nekom razmišljenu. Nisam se prilagodio, jednostavno godinu dana je to sve oko mene, ali ne mogu nikako da prihvatim to, jer ja jednostavno to sve shvatam kao neku vrstu zatvora sebi i svim drugarima. Mi se čujemo telefonima i tako dalje. Ja tako nisam nikad živeo. Tako da taj način života ne znam kako ću da rešim. Ili što pre da nestane korona ili ne znam šta da radimo, mislim stvarno. Pa dobro, ali da li ste vi našli način na koji ćete obeležiti svoj jubilej? A da, mi imamo plan. Mi imamo plan ove godine. Taj plan još prošle godine krenuo da se razmišlja. Jedan spot smo izbacili da prikažemo da smo živi. Izbacili smo mini koncert na kanalu, znači na digitalnoj toj platformi YouTube-a. Jednostavno, Kerber radi, svira. Prošle godine smo otkazali, Boga mi, jednu veću turneju. Možda u zadnjih 20 godina nije trebala da bude veća nego kao prošle godine, ali eto, nažalost, ti prodati koncerti, zakazani koncerti, sve živo je otkazano. Ove godine plan je negde, krajem augusta, septembra. Ja ne mogu da otvaram karte jer
ne znamo šta će se dogoditi. Još uvijek niko ne zna šta. Ovi veliki festivali će valjda krenuti. Oni su morali da bukiraju, da rezervišu svoje priče, a i mi moramo svoju. Ozbiljan posao na ovom nivou na kom mi radimo mora da se bukira na vreme. A to je minimum jedno pola godine da se mnogo stvari uradi, čak do godinu dana. Tako da mi već u startu imamo plan šta treba uraditi, ali kako sad to se objasni, tu se pokreće ogromna mašina. Znači, bukiraju se ogromni razglasi, broj ljudi oko nas, televizije, da li će i nacionalna televizija da bude, propagandne kuće se uključuju sve to. I sad sve ti to moraš da angažuješ i finansijski da podigneš na neki nivo i sutra ti neko kaže večeras ne može. Mi nemamo dugoročan plan, odnosno niko na svetu ne može da ima dugoročan plan. Ne mogu da kažem sad da neko u vlasti našoj treba da mi da neki plan u tome. Ali mnogo nam je teško da radimo, pogotovo nešto tako više. Kaže, mi se ne skupljamo na 5 minuta, nama treba puno proba, puno simfoničara oko nas, puno nekakvih nota da se uigra sve to, da se sinhronizuje, da bi koncert bio onakav kako ga mi želimo. Mi smo planirali jedan veliki događaj, svakako da bude u Nišu, na otvorenom prostoru, tako da bi mogao jug Srbije, Makedonije, ali više nije bitno nikom u celoj Jugoslaviji, bivšoj, to nije neka kilometraža, dobro, na autom se stigne bilo gde da si, tako da nekako nam je najpraktičnije taj veliki rođendanski, nekako je najnormalnije da to uradimo ovde. A svakako ćemo veće koncerte uraditi i u Novom Sadu i u Beogradu i po potrebi, ne znam, Kragovac. Mada je puno zahteva sad u zadnje vreme došlo iz Hrvatske, a iz Bosne već standardno nas očekuju, pa smo nešto i zakazali. Ne mogu sve planove da kažem, nekako moramo se prepustimo da nam se neke stvari dogode. Nažalost, to pravi neke greške usputne, ali je tako kako je. Vreme je ovako kako jeste, moramo da ga živimo na ovaj neki način, da ga prevaziđemo, da se nasmijemo, da se družimo sa pozitivnim ljudima kao što je Biljana. Vidim i tebi ne manjka smeh, tako dobrodošlo u naše društvo. Uvek. To je to. Čini mi se i dok spavam. Bestraga sve. Da. Pa to je naziv pesme koji se uklapa u ovaj kontekst, u situaciju, ne uklapa se u proslavu jednog velikog jubileja. Interesantno mi je to da ste jednom prilikom rekli da je Bestraga sve zapravo pesma koja kreće kao ljubavna, a onda se pretvara u priču o ovoj našoj situaciji, o ovom današnjem stanju i životu. Šta to zapravo pa znači? Pa svaku stvari može da nađe ono što njega interesuje u pesmi. Znači, kao što sliku gledaš i baš nisi siguran šta gledaš. On izazove u tebi neko osjećanje i ona je dobra. Može biti i negativno osjećanje, ali ti je sprovocirala. Pesma tekstom priča o toj nekoj osobi, o snu. Ti si sve vreme u snu. Ti krećeš u priči ljubavi i svega, ali taj san koji je nestvaran, ti odjednom nisi u Drakulu. Ja idem na dan i pretvaram se u nekog stvora, to nije ne životinje, kažem nešto ružno, jako ružno. Ta maska je izuzetno ružno napravljena i ja se pretvaram u to neko zlo koje juri svoju magiju. Da li ja to crtam, da li moj mozak crta, da li slikar postoji, to je vaše da zaključite kroz spot. Kažem, on daje, kao i svaki san, mogućnost da uđeš u san i da nađeš sebe u svemu tome. Ali svakako, posle svih tih lomova, ljubavi i svega, nismo mi prstom pokazali na koronu, a smo pokazali na te svoje nemire u snu. San nam više nije miran. Znači, naši snovi su iz ovog ili iz onog razloga pomereni na 1000 načina, vrednosti su pomerene. Ti ne možeš u pesmi to bukvalno da kažeš reč po reč, onda bi pesma kao Njegoš bi bila, mislim, toliko duga. Ona ipak u 4 minuta pakovana, to je komercijalna pesma i pesma koja treba da dođe do ljudi na taj način, ne da se mnogo filozofira. I onda je došla do refrena gde ti krećeš da besniš i da kažeš bestraga sve iz ovog sna, a ti tamo, taj san, ti tamo nekog zaludi drugog, mene nemoj, ili ja više ne znam šta radim. I normalno negde na kraju spota dođe ona metafora da se opet pretvaram i opet vidim da u stvari ja jedina sreća je ljubav.
jer nije sreće ni novac, nije sreće, pa čak ni zdravlje nije sreće. Si zdrav ili nisi, nije to baš sreće. Ali ljubav jeste sreće. Samo je ljubav sreće. Vi sada time znači hoćete da kažete da ljubav ima veću vrednost, specifičnu težinu u životu. Najveću snagu. Veću od virusa, veću od svega. Ljubav je vera, ljubav je sve. Ja to najozbiljnije mislim. Biljana me gleda onako analitično, a znam da se slaže. Već smo imali jednu debatu u ovoj emisiji po pitanju ljubavi. Tako da ja sam samo malo skeptična. Ali čekam da me život demantuje. Demantuje. Prepoznaćeš tu priču 100%. Ljubav je kompletno ona stvar koja te vodi i jedina sreća. Ti si radi hiljadu stvari srećan i nesrećan, a radi ljubavi si samo srećan. Samo srećan. E sad, kad dođe, dođe. Doći će. Mora da doće. A kako me tešite? 100%. Na 100% dođe to, dođe kad se najmanje nadaš. Znači, bije ono kao amor strelica, pljus i gotovo. I onda si srećan za ovo. Kako je to lepo. Znate, vi obeležavate 40 godina. Ja imam 41. Sećam se kad sam bila mala, pa onako uz ekran, pa slušam pesme, pa ratne igre koje sam pevala i kasnije sa puno autobiografskih elemenata proživljavala to iznova. I eto, dođe vreme da vi gostujete u mojoj emisiji. Ne mogu prosto da iskažem sada svu emociju i zahvalnost što ste ovde i što ne smem da vas pitam koliko imate godina. Pa nas dvoje, ja ne znam stvarno koliko imamo. Ja malo pre sam me pitao, neće da kaže, ja bi vam rekao koliko imamo, ja znam. Ali koliko imamo zajedno. Ali ja nikad nisi krila svoje. Ali ne mogu ja damu nikad da pitam koliko ima godina. Rekao bi ja koliko imamo zajedno godina. Vi se sada vadite na damu. Niste mi odgovorili na pitanje. A pitanje je koliko imamo godina. Vama persiram. Nećeš. Nisam uspeo. 62 godine. Svaka čast. Ja znam da mnogo ljudi gori, naročito pripadnica lepšeg pola, od želje za makar jednom tajnom ili receptom. Šta je ključ uz onu ljubav o kojoj ste tako zdušno pričali? Da ostanete tako mladoliki, da ostanete takve kose. Mislim, zaista fascinantno. 62 godine, nije starost, ali nije ni mladost. Pa kako ko uzme, kad je starost i u 40 godina čovjek star. Znači, starost je malo mentalni proces, nije baš uvijek fizički proces. Pa vi se fizički niste promenili 20 godina. Pa jesam sigurno, posle nego sam mladolik, sam genetski i tako dalje. Jesam se promenio, imam osjećaj koliko se menjam. Ali ne menjam se radikalno, nisam ja tu nešto sad... Odjednom neko čudo. Kosa je ostala kakva jeste. Sreća je jedna, hvala Bogu, i genetici roditelja i tako dalje. Muzika je definitivno nešto gde sam ja pobegao od starosti, gde sam pobegao od svih tih stvari koje bi me možda izmenile. Ja mislim da umetnost kompletna pravi čoveka mlađim, zato što mi ceo život sanjamo. Mi smo malo... Ipak drugačije. Ja se ne ponosim time, ne mogu da kažem da niko ne valja, mi smo nešto dobro. Mi smo osjetljiviji. Mi drugačije sve shvatamo. Možda smo ranjiviji, možda smo čak više patimo. Ali to se ne odražava negde spolje, to se odražava negde u duši. Ali zato duša može naša muzička, glumačka, slikarska, ovolika da bude mnogo, mnogo veće, mnogo nekako šire, može da prihvati sve što je raduje. Možda tu mi crpimo neku snagu, možda su to izvori svega. Ja svakako sebi, ja moram da kažem da ja uživam kada sam na sceni, uživam u publici, uživam u svakom pevanju. Ja to ne radim iz neke patnje pa nešto se mučim, nego jedva čekam kad ću da izađem na binu. Znači, to je neko zadovoljstvo koje popunjava dušu. Kad ti radiš neki posao koji te neko tera da radiš, onda je to obrnuto. Onda moraš da stariš. To je mentalno silovanje. To je mentalno, to je najgora vrsta silovanja.
ne fizičkom, mentalno. To je najgora priča o čoveku koja može da se dogodi, koja ga sruši, oduzme mu nadu, oduzme mu ljubav, oduzme mu sve. Znači, opet se vraćamo ljubav, puno ljubavi u svemu i ljubav je taj pokretač i ljubav je to što te čini mladim. Znači, ja mnogo ljudi znam koji su 40 godina starci, nisu ni da igraju fudbal ni ništa, za ništa nisu, šta radim s njima. Jednostavno su se odrekli života na neki način. Ne mogu sebe da pronađu u svemu tome. A životnost je to što te tera da ostaješ valjda stalno mlad, jer ti ne primetiš usput koliko si ostario. Ja nisam ni primetio, skoro mi i kažu ljudi koliko imam godina. Stvarno, ti me sad pitaš, nisam razmišljao, ja o tome ne razmišljam uopšte. Ja ne volim godine. Prvo da se razumemo, ne volim godine uopšte. Starost ne volim uopšte. To da ne čujem kao katastrofa. Nisam spreman da budem starac nikako. Pa nećete ni biti. Pa nadam se da neću. Ja bih rekla. To će biti najgora ona priča u životu, budem starac, Bože. Znaš, to sebi ne mogu. A kako vaša ćerka, na primjer, doživljava tu večitu mladost svog oca? Pa oni mene doživljavaju kao drugara. Ja sam s njim od uvek takav. Nismo imali nikad neku veliku priču oko ničega. Samostalna deca, obe ćerke su samostalne. Završile fakultete, same su završale, same su se pretvorile u osobe koje jesu. Ja se ponosim njima sad. Nisam nikad nešto u javnosti mnogo pričao o tome, ali nisam ni hteo da budem ono kao neko ko stalno svoje deci nešto priča. Sve moja deca, pa moje deca. Pa normalno da imam decu, pa i da nemam, pa šta i to je normalno. Znaš, deca ko deca treba svoj put da imaju i tako dalje. Nismo imali nikad tu nekakvu priču i nisu one mene doživljavale nikad kao nekog roditelja strogog ili tako nešto. Autoritet jesam, koliko primećujem, ali u suštini ne namećem svoje razmišljanje dok me neko od njih nešto ne pita za savjet. Kad ne pitaju za savjet, možemo danima da pričamo o bilo čemu, ali o problemima ne, probleme rešavaju same. Tako da, doživljavaju me kao drugara. Godine me ne znaju. Ni one uopšte ne mogu da shvate koliko godina. Ja ponekad kažem, jalo bre, znaš koliko je godina? Daj bre, tata. Mislim, sviram sa momcima koji, znaš, nešto sviramo, vraćamo se, bude takva priča, to je kao anegdota. Znači, odemo do, ne znam, Banja Luke, vratimo se, ja vozim sve vreme, popilo se, odsviralo se, ujutro vratim momka koji je mlađi 30 godina. I on, ti si gaj, onda ješ moj ćale, ovo moj ćale, ono, rekao, čekaj bre, tvoj ćale, smo vršnjaci. Ma ti si drugo nešto. Kako sam ja drugo nešto? Da, ali znaš, to je... Znaš, ti si nešto kako... Znači, ja sam ti drugar ćale, nije. Znači, ta priča se... Ta priča danas, to je nekad bilo tradicionalno. I ta razina godina je udaljavala sve nas. Sad nas to ne udaljava, sad neke druge stvari nas udaljavaju. Da. Biljana, izvinite što ste malo zapostavljeni u ovoj emisiji. Prosto znam da razumete. Naravno da razumem, sasvim u redu. Drago mi je da možemo da govorimo i o vašim delima i da pomenemo ovom prilikom i Društvo umetnika Svetionik. Da li se mogu nazirati neke aktivnosti vašeg društva u budućem periodu? Da. Lepo reče Gale, ne možemo da pravimo neke planove, ali da li vi imate makar viziju kako ćete funkcionisati, čime ćete se baviti u nekoj bliskoj budućnosti? Da. Planiram da održim dva festivala pesnička. Ja sam neko ko veruje da će toga biti na jesen. Leto nam je verovatno neki period pripreme na polazak u slobodu. Spremamo dva festivala. U krajnjem slučaju bit će online. Ono što ja ne volim i trudim se da ne mislim na to. Biće to nešto što Niš nije imao do sada i, kako što reče Gale, sve to traži mnogo posla oko organizacije, a izdavaštvo radi svoj posao, tako da, naravno, biće Kerver koncerta, koliko god da ne veruju pojedini, biće toga. Blago vama sa Biljanom. Ona je zaista... On se mi kladio. Nije uvek lako s njom, kad je tvrdoglava, ona kad zapne, mora da bude po njenom. Ali dobro je imati takav vetar u leđa, takav podsticaj, takvog terača na kraju krajeva. Naročito u poslu
pa čini mi se da je to i neprocenjivo, naročito u ovakvim kriznim situacijama. Ne volim tu reč, ali nekako smo usvojili mnogo toga u vokabularu, što čini mi se da u nekom pređašnjem životu ne bi. Pre godinu dana, kad je počelo sve ovo što nam se dešava zvano korona, na jednoj od nacionalnih televizija vi ste dali intervju, ja sad ne mogu ni da citiram ni da parafraziram, ali mi malo odskače od ovog vašeg sadašnjeg statusa i onoga što sam čula u ovoj emisiji od vas. Bili ste vrlo pozitivno nastrojeni, čak se sećam pojedinih rečenica na početku korone, gde ste, kažem, vrlo pozitivno sagledali u tom momentu situaciju, pa sam taj vaš intervju vraćala nekoliko puta. Bili ste zaista ono što kažu life coach današnjice, odnosno motivator. Ja ipak ne mislim da ste vi izgubili tu jednu pozitivnu notu, bez obzira što kažete da ste se povukli na izvestan način i u sebe i od strane društva, prosto smo se svi povukli u današnje vreme. Ono što kažu socijalna distanca, koja je pod velikim znakom pitanja, je naša neminovnost. Ne mislim da ste klonuli duhom i dalje. Ne, klonuo nisam. Ja sam trenutno malo u stresu. Je stvarno previše smrti oko mene i previše prijatelja. Trenutno imam na respiratoru, tako da ne mogu da budem tolerantan prema ovome što se događa. Ne mogu da ja sad ovde igram i da nešto od sebe pravim ono što nisam. Jednostavno nisam spreman da odglumim emisiju da bi ona bila zabavna. Biće dovoljno zabavna i na ovaj način gde ponekad neku anegdotu ispričamo, nenamenski, ali sam zatečen malo sa koronom i već mi je dosadila. Inače, svakako mislim da ćemo izaći iz toga, ono, da ne pričam kao pobednici. Proći ćemo mi kroz ovo imuniji na ovaj ili onaj način, samo što smo mnogo vremena u životu izgubili, to mi malo smeta. Komunikacija će opet da se obnovi. Ja sam dosta aktivan. Ja sam trenutno sad, ajde da ispoštujem epidemiološku situaciju i krizni štab, nešto ne besnim, nisam na nekakvim žurkama i tako dalje, ali sam ovih dana, dokle god rade kafići, restorani i tako dalje, bio aktivan u svemu tome, sa onom nekom pažnjom, maske. Da. Ja inače perem ruke i bez korone. Znači, tu neku naviku i higijenu i odranije imam. Tako da ne mogu da budem radosni. Ja imam planove. Tamo postao sam potonuo, toliko sam se zaključio, ja bi onda otišao u šumu neku i već nešto drugo radio. Komuniciram, ali mi smeta ta komunikacija telefona. Ja volim živi razgovor. Ja volim da gledam ljude u oči, volim da pričamo, pa čak i naš maska i preko maske i bez maske. Ne mogu da budem onaj optimista, ništa se nije desilo. Desilo se. I dešava se i ne znam koliko će se dešati. Ne zna niko, ne ja, kažem opet. Nije moje pravo da na tu temu na taj način pričam. Ali svakako planiramo koncert kao da će biti, što kaže Biljana, bit će sigurno. Ne, ja tamo posla da ne planiram. Koncert se planira, ali ne mogu da otkrivam sve priče. Nešto mi se menja. Recimo, eto, Dragoljuba nećemo imati na koncertu. Recimo, i on je planiran na toj velikoj godišnici i još neke stvari. Svašta se tu menja iz dana u dan. To te malo zamara. To malo moramo nekako da prevaziđemo. Ja recept nemam. Recept je, opet ja kažem, ljubav, neka dobra energija koju moramo razmenjivati, moramo se negde viđati, pa makar i u čairu negde, u nekoj šetnji, u trčanju. Ja imam i kuglanje, pa i kuglam. Znači, našao sam ja sebi neki model da ne potonem. Ne znam, možda trenutno tako izgledam, ali kažem, nisam došao u emisiju nasmejan. I meni dnevna priča se ocrtava na meni. Znači, borim se. Ranjen sam, malo sam ranjen, ali zarašće sve to. Ne zamerite što potenciram na tome. Tamo posao zameram, ali godinu dana je velika priča da ja nisam radikalno nešto promenio mišljenje o svemu tome. I dalje je to jedan ozbiljan virus, to nema razgovora šta je. Tako da nisam ja ni pričao da ga nema. Ali sam nekako u tom trenutku još nije bila takva masovnost, takva stradanja oko mene nisu bila sad. Znaš, ne mogu, znaš, mnogo mi kroz glavu idu ljudi, pa lutajuća srca cela su nam otišla, i Mika i Minja, dva divna lika.
Ne znam koga sam se, ne mogu da zaboravim Mišu basistu iz Groša, ne mogu da zaboravim, evo sad još jedan momak taki umro, basista. Znači, samo pričamo o muzičarima, o glumcima da ne pričamo, Desko, samo Nišlijama, kamoli u svakom gradu po nekog od ljudi znam. Jer Kerber nije samo niški bend, vi nas prisvojite niški, to je bivši jugoslovenski bend. Mi u svakom gradu imamo toliko prijatelja da malo, malo me zovnu i mnogo mi je teško to da nosim. Ja, znaš, ja sam samo smrtnik, samo jedan čovjek koji osjeća prijateljstvo. Osjećam ljubav tih ljudi i ne mogu da ih se odreknem zato što je nekakva korona došla i iščepala ih i bacila ih. I ja moram da ispatim to. Koliko to traje, ne znam. Ne znam, ja tražim pomoć u vama, tražim pomoć u njoj. Znači, ona je čovjek koji je veso, stalno popijem jednu kafu i ne moramo da pričamo ništa toliko ozbiljno. Pričamo neke zavitlanci i opet skupim snagu. Možda ja njoj prenesem ovu negativnu malo, ali znači, tu se nekako dopunjujemo, šta ja znam. Ali nisam više spreman toliko da budem po televizijama. Da. Nekako, vi mora sigurno kroz goste koji im dolaze isto to da osjetite. Niko nema neko navijanje, sad ja imam projekat, sad ja pa ja. Halo, mnogo su zbiljni problemi nego ja pa ja. Ja pa ja sam tu, ali mnogo više problema imamo kao čovečanstvo, kao nacija, kao socijalna zajednica jedna i tako da. To mene boli. Ne znam kako tu da pomognem sve. Na 1000 telefona ne mogu da odgovorim, ne mogu da punim ovdje i onda rupu. Svuda je potreba nekakva, tako da se osjećam malo nemoćno. Zato nemam onaj osmeh i emisija je možda ušla u taj tok. Nažalost, ovaj put ovako, nadam se da ćemo se češće viđati, pa ću možda i da odigram nešto i da odsviram. Sad ne mogu ni da sviram. Ovo jeste dragocena priča i uvek volim da obradim, bez obzira o kojoj temi je reč, na malo drugačiji način. Znate kako, u današnje vreme svesni ste i vas dvoje toga. Vi govorite sa jednom gorčinom o onome što se dešava, odnosno o vašem doživljaju. Ali je činjenica da su u današnje vreme psihijatrijske bolnice takođe one čiji su kapaciteti vrlo često puni. Puni je nego ikad. Ljudi traže podršku, savet, pomoć. To više nije tabu u ovoj situaciji u kojoj se sada već posljedice korone pomaljaju, to je slaba reč, uzimaju danak. Mi prosto vapimo za tim da čujemo jednu takvu priču, bez obzira što ona sada ne vrca od optimizma i od neke sreće i žara vremena, jesu takva. Biljana, vi ćete to mnogo lepše da sročite u svom stilu i duhu. Ali zaista, prezasitili smo se i tih brojki. Pomenuli ste malo čas statistiku, crnih vesti, broja zaraženih, broja preminulih, to je neminovnost. To je ono sa čime otvorimo oči, suočavamo svakog dana. Ljudi vape za nekom projekcijom sa poznatim ličnostima, sa onima koji nalaze efikasne, rekao smo na početku emisije, mehanizme odbrane, ali ne to u negativnom smislu, čak naprotiv. Zato je ova emisija dragocena. Zato su ove priče te koje će zadržati gledaoca, znate, sat vremena uz ekran. Zaboravit će na ono što je turobno, na smrt, makar na trenutak. Jer vapimo za onom slamkom spasa da čujemo kako to Gale Kerber preživljava, kako to Biljana se sa osmehom prosto od jutra do mraka bori sa ovom situacijom. Biljana, jel vi možete da u svom, da kažem, kroz svoje naočare iz svog ugla gledanja obradite evo svu ovu priču, privodimo kraju druženje. Naravno. Ja ovu emisiju smatram i značajnom i uspešnom, što smo uspeli da sa gledaocima podelimo naše doživljaje, naše viđenje. Ova emisija je imala jako značajan povod koji smo pomenuli i pomenućemo. I ovo što ja držim u rukama, 40 godina je krupna stvar. 40 godina rada i stvaralaštva je privilegija.
naročito u današnje vreme. Pomenuli smo imena onih kojih više nema među nama. Biljana, se vi slažete sa Galetom u tim delovima priče i na kraju da prokomentarišemo i ovo čime ste nas danas zaista iznenadili i Galeta i mene. Pa nisam ja od onih što će to da prećute. Ja volim sve na videlo. Gale i ja u 90% slučajeva mislimo isto. To kroz naše razgovore u toj mojoj lepoj kancelari gdje ima mnogo cveća, koju ja volim najviše na svetu i zovem Sigurna kuća, iako je muzički centar. Isto mislimo, naravno da se slažemo. Ja još uvek patim za Balaševićem i vjerojatno ću patiti celoga života. Da. Nismo imali od Mike Antića takvog pesnika. Znači, o Đuri već neću da pričam, bubnjaru, mislim, čovjek ima osmeh. Osmeh. Branio se i on na neki način svojim oružjem. A da je teško, jeste teško. Samo što sam ja neko od onih koji malo drugačije to podnosim. Ja verujem. Mnogo verujem. U? U Boga. Verujem da će sve ovo da prođe, da nije slučajno, da moramo da prođemo sve ovo kroz što prolazimo i da jednog dana mora sve da bude dobro. I da taj dan nije daleko. Drugčije ne bih opstala. Drugčije to više ne bih bila ja. Gale, da li ste vi vernik? Pa jesam, ono, koja je težina toga? Kao vernik, koju snagu vere? Ja sam pravoslavac, kršten sam, u crkvu idem. Nisam u postovima baš revnosan. Poneki post izdržim. Više i želje da sebe približim svojim mislima, da u sebi nađem to što tražim, jer mislim da je to poenta vere. Znači, ako o veri pričamo na taj način, ja jesam vernik. Zato sam i pitala da li ste mi, Biljana, izuzetan šlagvort. Ovo je jedan interesantan strip. Scenarista Miloš Petković, momak koji je bio gost u prošloj emisiji Život preko reda, odnosno pre dve nedelje, zbog sticaja okolnosti. I Miloš Petković je u ovoj emisiji pričao o svom radu, o svom stvaralaštvu, ali poput Biljane, jedan deo emisije je posvetio vama. Također je u tom delu emisije izrazio svu zadovoljstvo i sreću i privilegiju, odnosno zadovoljstvo zbog privilegije što radi sa vama, što sarađuje, što je radio na spotu. Pričali smo dosta o vašem spotu Bestraga sve. Vidjet ćemo ga evo za koji minut na kraju ove emisije. A vidim njegovo ime i prezime i na ovom stripu. Biljana, hoćete vi da nam kažete o čemu se radi? Ne. Gale. Ne. Gale. Ja sam samo donela strip. Ovako, Miloš je radio propagandi Niškog piva i on je napravio brend Super Miško pije Niško. Znači, maskotu je osmislio i taj Super Miško je jedan ludak koji ulazi u probleme i rešava ih sa svojim prijateljima. Znači, ode u Leskovac, tamo je Roštiljijada, ima neki problem, reši. Onda, ne znam, mislim da sam Celtic tu isto, band Orthodox Kells, onda ne znam ko još i između ostalog je zakačio i mene. Njemu je bilo interesantno da bude kao Gale pomoćnik Super Miška u jednoj fazi, a sve to u stvari je edicija Niški pivo, na Niškom pivu imate kod i onda taj bar kod se slika i kad se taj bar kod uslika i pusti, onda ti pročitaš digitalno na svom telefonu taj strip. I on je skupio tih 5-6 epizoda da je prodato ne znam koliko hektolitara piva. Svaka serija je imala svog junaka i jedna serija je bila sa mnom kao junakom. Super Miško došao da traži pomoć od Galeta i
ne znam, došao neki zloća tamo i ne može ništa da diše, napravio neku kupolu i mi smo svi kao u teglici bez vazduha. I Miško je probao sve i gađao flašama niškog piva, sve, kada ne znam ko da mu reši problem. I onda mu pala ideja da zove Galeta Kerbera. I Gale Kerber tu otpeva, nek sada ratne igre prestanu i pukne to sve i kaže niko kao Gale Kerber. Tako da meni je to toliko bilo interesantno, jer biti toliko blentav i blesav da osmisliš tako nešto u šest slika, to može samo Miško, koji je stvarno vizionar jedan, yes, neverovatan. Ja sam od milja rekao blentav i blesav, ali stvarno mislim da je jako kreativan momak i da je on to osmislio i usput me pitao ti se sviđa Gale. Rekao, Miloš, ja sam oduševljen, mi stvarno njemu onda bilo draže. Rekao, oduševljen sam kako si me spakovao takav neki strip i odakle ti uopšte scenario za Miška i mene koji sam tu kao neko koji je uspio da spasi grad zajedno sa Miškom. Svojim glasom. Tako da, ja moram još da kažem da je on napravio tu maskotu i ta maskota je bila, čini mi se, negde na Keju, koliko sam je upoznat, u neko toplije vreme, letos, i okupilo mnogo građana. Delilo se pivo, promocija piva. I vrlo interesantna jedna priča, on to nastavlja. Interesantno da se dosetiš tako nekih stvari, yes, to je Miloš. A odatle smo i krenuli u saradnju posto spotu, jer ja sam i čitao njegove knjige. Znači, priča stripa je jedna priča, to je epizoda marketinška koju on radi vrlo ozbiljno i vrlo strastveno. A knjige radi gotsku priču, radi antičku, slovensku antiku stvari, na način, mitološki način. On ima te mitološke likove koje je pokupio iz slovenske mitologije, znači vile, čarobnjake, careve, carice, popove, glasnike, oratore i sve ostalo. I to toliko životno radi da su tu, dok čitaš oko tebe, sebi buzdovani i sve druge stvari. Tako sam ga upoznao, vrlo je kreativ, vrlo brzo piše i lako se čita. To je taj trend naučno-fantastičnih nekih priča. Harry Pottera, neko tu ode na tu stranu, ali nije, ovo je druga strana. I Miško je odatle sa moje strane prozvan da napravimo scenariju za spot gde ćemo mi iz tih nekih pećina, iz tih nekih ludila i sna da uđemo u životinju. Znači, da ne budem je uvek ono kako se očekuje, nego da imam transformaciju. I to je onako još širije bio zahtev, ali u ovo vreme korone i svega i snimano je novembra meseca, ipak smo suzili tu njegovu maštu na ono što je ostvarljivo. I mislim da smo došli do jednog lepog spota, onako spota koga se ne stidimo. Normalno da nam je pomogla Niška pivara o svemu tome, jer spot, svaki spot i ovaj spot je dosta zahtevan finansijski. Tako da je to pokrila pivara i eto, drago nam je da smo imali saradnju. Malo je srodno, rock and roll i pivo. Znači, rock and roll i gobleni baš nećemo ne idu. Nećemo više sa reklamom. Sa nekim goblenima i s time valjda ne ide. A sa pivom i s nekim alkoholom, da. Eto, nasmijeli smo se malo. Malo smo se i nasmijeli, znači. Mali optimizm, eto. Za Biljanu i mene to nije novina, ali drago mi je što vi to konstatujete. Dižite meni, Miloš, eto, to je to. Uvijek je dobro da... Hvala vam na gostovanju. Evo samo par reči o prijateljima ove emisije i da zaokružimo, odnosno odjavimo emisiju uz najavu vašeg spota. Promens, obrazovanje za život na novoj adresi. Bulevar Nemanjića, broj 1 u Nišu. Telefon 018-250-700. Programi Play Attention, Osnovci, Pamos, Fast Forward, Suan Pan, koji je nekada bio jako aktuelan, a onda se pretočio u ove programe za najmlađe koji su od izuzetnog značaja, naročito pred polazak u školu. Za vas i vaše dete, poručuju vam. Razvijte mentalne i intelektualne potencijale za ceo život. Uz ove najpopularnije programe u koje ćete se uveriti ukoliko ih posetite ili kontaktirate telefonom, s obzirom da u ovim okolnostima mnogi programi se održavaju ili većina upravo na online način, ja vam od srca preporučujem da to učinite iz razloga što je moje dete pohađalo jedan od njihovih programa i neverovatni benefiti su se pokazali upravo kroz školovanje, odnosno kroz programe u osnovnoj školi. Dakle, Osnovci 5+,
Play Attention je program koji je sada na značajnom popustu od 50%, pa iskoristite ovu priliku 018-250-700 Pro Men's obrazovanje za život. Cvećara Bambus, ulica Kralja Stefana Prvovenčanog, broj 12. Evo vidite aranžmane. Imamo danas i dve dopune. Ja se zahvaljujem Suzani i pozdravljam je ovom prilikom. Cvećara Bambus, telefon 062-375-687. Aranžiranje proslava na koje čekamo. Enterijera, eksterijera, Biedermajeri, ikebane, dekoracije za svaku priliku, cene povoljne. Cvećara Bambus. Ovo su aranžmani koje je Suzana uradila specijalno za emisiju Život preko reda. Biće ih još u bliskoj budućnosti, pa vam preporučujem da ukoliko imate potreba za istim, da Cvećara Bambus upravo bude vaš izbor. I na posledku, kozmetički salon La Crema, ulica Duška Radovića, broj 4, 018-452-9060 i 063-287-268. Uz to što možete da se podmladite vrhunskim tretmanima lica, da odnegujete svoje lice i svoje telo, ja vam uz srdačnu preporuku ovog salona predlažem da se zainteresujete za jedan zanimljiv tretman koji se tiče oblikovanja vašeg tela. Vela Shape tretman u ovom salonu, nešto što je, kao što rekoh, novo, ali izuzetno efikasno. Radi se o najnovijoj generaciji uređaja. I tretman ovim aparatom je popularan jer daje fantastične rezultate na problematičnim delovima tela. Bezbolan tretman u oblikovanju tela, smanjenju celulita sa vidljivim rezultatima čak i nakon samo 3 tretmana. Dakle, lokalizovano uklanjanje masnih naslaga, redukcija celulita, bolja cirkulacija, limfna drenaža. Vela Shape tretman u kozmetičkom salonu La Crema u Nišu. Duška Radovića, broj 4. Ja im se zahvaljujem. Uskoro ću se i ja podvrgnuti ovom tretmanu, pa ću vam reći koliko je to zaista efikasno. Ali što bi rekla Biljana, verujem u to. Vama dvoma hvala na gostovanju u ovoj emisiji. Ne znam kome veće i značajnije hvala. Ne smem, uvek je osmeh prvi, pa sam ja onda drugi. Hvala tebi da pozivam. Svako je imao svoju ulogu u realizaciji ove priče. Biljana, vetar u leđa, vaš životni, moj, kada je reč o vašem gostovanju. Tako da se na tome zahvaljujem. Zaista vam želim uspešnu godinu. Čestitam vam jubilej još jednom. Na stranu i sve loše i smrti i sve ono što smo pomenuli u ovoj emisiji, vi ste na još jednom pragu. Ovo je jubilej koji je značajan kao satisfakcija, ali i kao jedna nova odgovornost za vas. Znate, ja pomenuh malo čas, vi slavite 40 godina, ja imam 41. Ja se sećam vas iz doba detinjstva, ali sam pratila vašu muziku i u doba mladosti i sada. Ovaj spot koji smo malo čas pomenuli je nešto što sam premotala nekoliko puta. Ja verujem u to da ste vi bez vremena grupa, da ste bezvremena muzika. Ja verujem da će i ovi klinci koji danas imaju 10 godina nekada o vama i o vašoj muzici govoriti kao ja sada. Prosto, vi imate obavezu da ostanete takvi. Ja ne mogu da nabrojim sve te pohvale koje si ti sada rekla. Nisu to pohvale, to je prosto, znači, to bi trebalo kroz jednu chronologiju, činjenično stanje. Morao bi svaki put zarez pa kažem hvala, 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 hvala. I to ne znam koliko puta bi trebalo da kažem hvala ti što si nas pozvala u emisiju i hvala ti na svim tim dobrim rečima. I zato postojimo da budemo veseli, da prevaziđemo sve što nas čeka. Budite zdravi i srećni. To vam želim. Zaljubljeni.
Bila je ovo... I volite sve oko sebe. Bila je ovo značajna lekcija za mene, a i za sve gledalce ove emisije. Ostavila sam jednu pesmu Biljane Stanojević za kraj. Nema dovoljno vremena za istu, pa ću je prebaciti u neku od narednih emisija. Mada mi je obećala ciljano pesmu koja će biti po mojoj narudžbini, je li tako? Pošto je Gale prognozirao ljubav, neka bude u tom duhu. Budite zdravi, vidimo se za 7 dana. Prijetno.